Gospodin Tošiću, vi ćete kroz ovo prvenstvo i nadalje imati nešto drugačiju, možda čak i težu ulogu sportskog direktora kluba. Prva utakmica, Wintersport. Ja bih vas ipak drugačije napravio razgovor sa vama. Interesuje me koje su trenutne moći organizacione, finansijske, kadrovske vaše kluba. Cilj je naravno da ispravite nepravdu koja je bila i da se vratite u prvu ligu. Dakle, kakva je situacija? Doveli ste dosta novih igrača, kako finansijski stojite, druga liga ipak nešto drugačiji rang takmičenja? Pa, gledajte, mi što se tiče organizacionog dela, ja ovog trenutka mogu da kažem da smo mi među tri najorganizovanija kluba u Srbiji. Posle Ekonomca, mislim, da kažem Marba koji više ne postoji, mi smo bili ta ekipa i ekipa Vranja koja je u organizacijom delu, može da parira, ostale ekipe ne. Što se tiče kadrovskog dela, mi smo doveli nekoliko igrača, mislim da će oni odgovoriti našim zahtjevima da se umešamo u borbu za sam vrh. Sad je nesreće što prvo kolo igramo nekompletni, igramo derbi meč protiv ekipe Wintersport, međutim naši planovi ne dosežu do sledeće nedelje, nego je to cela godina. Mislim da ćemo, i ako ne bude rezultat povoljan po nas, da idemo na pobedu protiv Wintersporta u Nišu, gde imamo šanse ako smo u kompletnom sastavu. I ja lično, moje mišljenje da sa ovakvim radom i dali smo, da kažem, punu slobodu treneru Draganu Stankoviću, bivšem kapitenu, u vođenju ekipe. Tu sam na početku mu malo pomagao u radu, sad radi sam, šta je, ako mu ne, svaka pomoć koja mu je potrebna, tu sam da pomognem, ne libi se da pita i radi kvalitetno, radi ozbiljno, igrači ga slušaju i jedna dobra atmosfera u ekipi i ja očekujem da će to na kraju sezone i da donese jedan dobar rezultat. Vi ste doživjeli određene potrese. Prvi potres je bio ono što se događalo u Smederevu, bilo i gotovo, više ne možemo komentarisati, ali drugi potres je to da je nekoliko standardnih prvotimaca, neću reći vam okrenulo leđa u ovoj situaciji, ali da više nisu sa vama. Na koji način to tumačite i kako to objašnjavate? Pa to ja jednog trenutka igrali smo bez njih u prvenstvu, u prvoj ligi najznačajnije utakmice i onda kad su se vratili na teren, davali su, da kažem, sve od sebe, nismo uspeli i onda posle toga nisu želeli da igraju za nas, nismo bili u situaciji da ih zadržimo. Ovde, da kažem, imali su neka primanja, tamo idu igraju bez ikakvog dodatka, tako da kažem. Međutim, svako bira svoj put, oni su dobri igrači, moram da kažem. Ovde su postali igrači, neki im je sa srećom, to mogu da kažem. I ima dosta igrača u Pirotu od kojih mi možemo da napravimo kvalitetne igrače koji će da za godinu dve da pruže kvalitetne igre, da KMF Pirot opet dođe u prvoligaški rang i da bude među prve 3-4 ekipe u Srbiji. Ja moram da kažem da ovog trenutka bili smo na utakmici Vik Najsus Bečej, KMF Bečej, i meni je kao dugogodišnjem učesniku u futsalu krivo što se naš klub ne takmiči kao jedan od najorganizovanijih. Kad sam video da ekipa Vik Najsusa je kao domaćin, ima 8 igrača, KMF Bečej došao je sa 7 igrača. Kad je na tribinama bilo ukupno, predsednik kluba Saša Ivanović ih je prebrojao 21. Sa redarima. I to nije dobro za futsal, nije dobro za razvoj futsala, ali šta da radimo, takvi su
Takvo je trenutno stanje, mi imamo svoje ciljeve da se razvije futsal ovde u Pirotu, da igraju naši igrači, a ja mislim da ćemo kroz stvarno jednu organizaciju i što se tiče treninga i što se tiče nas uprave da dostignemo nivo i do godine se vratimo u prvu ligu. Hvala lepo i sa srećom.